Luna, Giovanni i Mark uskoro će se osvariti kao roditelji, a sada su javno otkrili ko je ljubomorniji od njih dvoje u vezi. U posljednje vreme im cvetaju ruže na ljubavnom planu, ali ipak su bili saglasni da kada bi se gledao celokupan period veze, to bi bila Đoganijeva. U posljednje vreme baš niko, ali inače definitivno sam ja ljubomornija. Da, priznajem, rekla je Luna, a Marko se nadovezao. Ako gledam od početka naše veze, mislim da je tu Luna više, ali u zadnje vreme ne dajemo povoda za ljubomoru, ni ja, a ni ona. Nekada sam ljubomorna na telefon, na auto, na kauč na kom leži. Nekada sam više ljubomorna što više provodi vremena to nego sa mnom, rekla je Luna kroz osmeh. I dodala da uvek nađe neki razlog da ljubomoriše, ali kako kaže, ko prizna pola mu se prašta. Ipak, ne možemo a da se ne zapitamo, ukoliko je sada hvata ovakva ljubomora, kako li će biti kada hormoni ozbiljno počnu da joj divljaju.